Sanja Veličković iz Beograda, 30 godina ima. Ljubavna prva pesma Tanja Banjanin. Tata, brat i mama su ovde. Oni navijaju za nju. Sanja nam je dolazila pre jedno 5-6 godina, poslednji put. Tako je. A pre toga je bila isto jedan put, jel? Prvi put 2008. Prvi put 2012. na 13. i od 3. Obraćam slaba na tebe. Lepa boja. Kada me tišina do gole kože skine, svaki put mi ova ljubav komad duše otkine, da se barem dušu nasmeješ. Kad sve moje želje tebe zamisle, sve bi suze ovog sveta tvoje lice obišle. Hvala za sve, i kad si tužan i kad si srećan, što postojiš negde tamo. Hvala što se znamo, noćas bih nestala bez traga, da srce za kamen veže, pa nek tone, neka te moja ljubav, dragi, vrati. Meni je ne bilo kome, noćas bih nestala. Ovo je odlično, ovo je dobar kandidat. Da srce za kamen veže, pa nek tone, neka te moja ljubav, dragi, vrati. Meni je ne bilo kome. Šta je među vremenu Sanja radila? Bavi se ovim poslom. Bavi se, peva i dalje. Tako je. Napila pauza 5-6 godina, ona je bila poslednji put kad ja nisam radio ovo. Još tad je bila. Druga pesma, Zarobljena, Goca Tržan. Tako nešto, malo brži. Malo brži ritem, da. Za sada, tata, brat i mama zadovoljni. A vidimo i žiri Ana Bekuta, Jelena Karleuša i Đorđe David su za sada dali privremeno da. Da li će još neko dodati, da. Nekde sam kasnila, dok sam kod tebe ja stizala rano. Nekom sam falila, dok tebi bila sam još jedna samo. Ljudi za ljude se rode i ne ide rode. Ljubav na silu, kada daš da daješ šeticu ili šikaješ se u tvom stilu. Zarobljena između dve, sebe ja živim i zara u ran. Jedna je da, druga je ne. Život u sobom i nemirima, zarobljena između dve tuge i koju bih izrana. Kad sam i tvoja i sama ja, ničija. Zarobljena između dve, sebe ja živim iz dana u dan. Jedna je ta, druga je ne. Život u sobom i nemirima, zarobljena između dve tuge i koju bih izabrala. Kad sam i tvoja i sama ja, ničija. Kad sam i tvoja i sama ja, ničija. U refrenu je Valja Ledenu prve pesme. Mozga bez. I Viki, šest. Jedno da imaš i još koliko ovde? Još pet da. Ukupno za Sanju Veličković iz Beograda 6 da. Sanja Veličković, da, 30 godina. Čekaj, ili Beograd ili Bor, šta je? Beograd. Rođena u Boru, ali živim u Beogradu već 15 godina. Ne, dobro, to znam. Malo Sanja, si nam i poznata, da. Sanja se takmičila u Zvezdama nekada Granda. Nekada davno, pre 5-6 godina. Pre 5-6 godina. Tako je, Maru, 2010. Ti si bila u žiriju jednu. Da. Da, da. To je bilo 2010-a, mislim da je bila prva godina kad se takmičila, je li tako? Da, a sledeći put je bilo 2012. na 2013. Da, da, kad je pobedio Gile, da. Tako je. Davno je to bilo. I tad si već trebala, došla si skoro do kraja i tu je nešto bilo pred finale, si ispala. Tako nešto, da. Da. Dobro, evo, vratila se na velika vrata. Šta si čekala ovoliko godina? Pa ja jedno vreme nisam živjela u Beogradu, živjela sam u Ljubljani i to vreme sam pozirala, nisam pevala. I nepuni godinu dana kako sam se vratila, vratila sam se nastupima, svirkama i evo me opet ovde sa vama i veliko mi je zadovoljstvo, to moram da vam kažem, zaista. Ona priča kao da je nova sada, jel da?
Šta? Ona priča kao da je iz Novog Sada, jel da sad? Ne. Kao da je malo vojvođanski. Kao da je Lala, tako priča. Ne, priča, priča. Svi su ubeđeni da sam Lala, ali nisam. Nemo tako govorim. Lalinka, Lalinka. Ne, nego pevam i da pričam, tako ispevam. Lala. I luda malo. Malo. Da, da, okej. Šta si u horošku? Da bi se bavili ovim poslom. Šta si u horošku? Vaga lav. A vidi, nisi vodolija, nisi rak, rak i onda imaš loše predispozicije za početak. Jel da? Dobro, ali se ovo je Viki. Imamo jednu lavicu u žiriju, tako da mi se gleda. Da, svakako ma fenomenalna. George. Jelena. Da. Jelena, da. Marija. Da. Ana. Da, da. Da. Znači, George se isključio, dobro. Nikola. Ne. Nikola isto odustaje. Pa, dobro, ono, sa 6-4, odličan rezultat. On po stylingu već vidi da... Ne, nego iskusno u takmičenjima, mislim da je moglo to po njenim kvalitetima mnogo bolje. Da se izvede intonativno. Jeste, jeste. Jest. Ali dobro, nema veze. Evo, biraj. Prihvatam kritiku, pogotovo od ljudi kao što si ti. Biraj sada. Evo ovako, uz dužno poštovanje. Bez te rečenice. Ne, nemojte misliti da se sad namazane, da sam nešto planirala. Pa pusti ali to zaista... dužno poštovanje, bre, pucaj. Kažeš, uz ja dužno bi... nepoštovanje. Ja kada bih mogla da malo promešam Marije... Ne možeš da mešaš ovdje ništa prema tome. Biraš... Koga biraš? Govorim. S obzirom na to da smatram da mi je da mi pevačkog iskustva još fali i da trebam još puno da napredujem u pevanju, biram Mariju. Okay. Znači, Jelena te ne bi ovoj pevački... Tako je, dobro. Nisam to rekla. Sad si ga ugasila. Da ne bude da dvosmisleno tumačimo tvoje rečenice, ti si se izjasnila, moram nešto prema da tome kažem. Čestitam. Lepo kad ovakve stvari razne. Govorite kao što si ti sad izgovorila, smatrajući da si nešto obrazložila. Moraš da shvataš da ideš u drugi krug. A u drugom krugu te ocenjuje taj koga si stavila u drugi plan na ovaj način. Odraće te kao žabu. Znači, malo mekše to kažeš. Ne boj se, ne boj se. Ja sam zaljubljena u Marijino pevanje. Jelena, Viki. Ja sam zaljubljena u njenu pevanje, ali sam u Jelenu karijeru zaljubljena. Ne možeš da kažeš, ne ispada da te Jelena neće naučiti, ali će te skratiti. Neće, neće, neće. A neće, neće, neće. Kaži, Sanja, tiho. Mogu li da kažem? Kaži. Ja čak mislim, pošto sam za Jelenu čula od određenih broja ljudi, da je izuzetna velika lavčina i da je drugar, da čak i kada bi zatražila neki savjet ovako malo sa strane, mislim da bi mi dragi volje. Naravno. I evo ga, Krizić i Šlicht, ka Jelena. Neka bude, to je samo vaše mišljenje. Sanja, zdravo, dobila si mentora, bila si dobra, čao. Opasna i komunikativna neka Sanja, ali divno mi se radujem ovakvim kandidatima, verujem i žiri, evo, imam njihovu podršku, ovako kažu. Thank you.